Zdravo, vidimo što očekuje devicu tokom prvih 10 dana jula. Za najviše dobro devicu. I za najviše dobro koji, svi koji devicu nije tako okružuje. Tražim poruke, bolje čist svesnost. Imamo ljubavnu ponudu ili se u nama budi kreativnost koja bi mogla da nam ostvari i velike želje. Ponuda iskrena, mi već neko vrijeme odbijemo da s nečime raskrstimo i završimo. Međutim, nešto odbijamo. Šta odbijamo? Znači, dva put ponove ljubavi. Možda nam se udvara osoba u znaku škorpije, raka ili riba. Ponuda je iskrena. To je neko dobro biće nežne naravi koje ume da se udvara. A mi bismo da se to nekako zadrži samo na udvaranju. Čudno. Pa šta pova? Znači ova vesti koje kasne mi nisu povoljne. Površnost. Raskid, neiskrenost, razočaranje. Neku vrstu nepoštenosti. Osoba koja je ovdje nepoštena je u nekom vatrenom znaku ili ima vatreni podznak ili smo to mi sami kada nismo u dobrom balansu i mi sami vidimo da nismo u balansu. Ovdje energija je ženska, ali označava neku previše veliku ambiciju, ogroman ego, tvrdoglavost i neku vrstu tiranije do nekle, arogancije, netolerancije. Mi smo još sada u balansu ovdje. Zašto? Hajde da vidimo. Šta je izazov? Izazov je da pogledaš širu sliku. Međutim, nešto sečeš. Ili će preseći ta osoba svojom otvorenom ponudom i otvorenim rečima. Dobro. Odgledujemo. Imamo reči kojima je ljubav, jer to je as. To još uvijek nije neka velika kosmička ljubav, ali jeste otvaranje srca. Može značavati brak, veritvu, trudnoću, duhovno prosvjetljenje, duboko osjećanje, motivaciju. Nova veza, ovo nije nešto staro ili novi nivo emocija u postojećoj vezi, ali ja imam se da su ovdje stvari na početku. Hajde da vidimo tog asa kupa. Ponovno ljubavna postoji istina, ali nam ovdje nešto nedostaje. Nedostaje nam osjećaj sigurnosti ili smo možda mi zapali trenutno u neku fazu koja se zove freak control. To je bilo i malo pre u čitanju. Za devicu. Ovaj ljubavni odnos bi možda bio malo drugačiji od nekih prethodnih. Zato što hierofant naopako označava neki nekonvencionalni prilaz. Naprimjer, ta ljubavna ponuda kaže hajde da budemo možda malo relaksirajućoj vezi, možda toj osobi smeta
ovaj ovde free control koji se budi u devici. Hajmo da vidimo dalje. Danas ćemo izbor. Ili će univerzum umjesto nas doneti izbor. Da mi odavde odjašemo. Mi ćemo odavde odjahati. Znači ne ostajemo u ovom odnosu. Taj ljubavni predlog, ponuda nama ne ostaje. Zašto? Zato što odbijamo da napravimo neku transformaciju već duže vreme. Mi se punimo protiv onoga što nam univerzum daje. A on nam daje samo ono što mi inače vibriramo. Hajde da vidimo tu paža štapova koji kaže raskid, nepovoljne vesti. On kaže da smo mi na početku, mogućem početku nečeg lepog, nečeg novog, ali u nama plamti sukob. Dobro, devica je dakle u sukobu sa samom sobom, očito. Hajde da vidimo šta je uzrok devičinom sukobu unutrašnjem. Kako to prevladati? Šta ovde učimo? Koje su lekcije naših duhovnih vodiča? Pa prvo hoćemo jednu stabilnu porodicu. Mi znamo šta hoćemo. Hoćemo i da živimo udobno. Mi nećemo da živimo skromno. Teško nam je. Već izvesno vreme, možda imamo mnogo svojih zadataka i tuđih. Ali, u biti želimo da napredujemo. Pojavljujemo se u svojoj ulozi, to je devica, kraljica novčića, koja je praktična i ume da bude topla. I mnogo toga u vezi sa njom je ovde lepo. Majčinski tip, stabilna je, brižna, odgovorna, ali fokusirana na materijalno. Znači, izazov je ovde da donesemo odluku neku. Čini nam se, univerzum nam kaže da nam osjećanja ovde nisu sasvim ma nešto nam nije ovde srce sasvim napunjeno. To je ono što se meni čini. Hajde da vidimo. U konačnom ishodu, kraj štapova, naopako. Mi vidimo da mi možemo ovu stvar da preokrenemo, ali na kraju su nama budi neka energija koja je kapriciozna, koja je tvrdoglava. Interesantno. Znači, šta mi hoćemo ovde? Mi nećemo ovo da produžavamo. Evo, mi hoćemo nešto bolje, nešto više i nešto stabilnije. Hajde da vidimo ovu kraljicu. Pa, kraljica hoće da bude finansijski nezavisna jer ona ne želi da strepi na svojom sudbinom. Znači, naš ovde pokreće materijalno novac. Hajde da vidimo šta možemo da promenimo. Ne mora biti novac, ali može biti finansijska udobnost i sigurnost. Šta mi to možemo da promenimo? Pa možemo, na primer, da prestanemo sebe da lažemo
i da oslobodimo sebe strahova, pa da nam se pokrene jedno kolo sreće. Eto, mi to možemo da uradimo. Če, ako malo, ako želiš, možeš da napraviš čudo. Vidimo, univerzum nam šalje kraljicu kupa naopako. Kraljica kupa naopako. I neko ko se ponaša emotivno van balansa i nezrelo. Možda je reč... Nama se... Čudno je ovo. Imamo ispunjenje neke želje sa osobom s kojom mnogo toga lepog delimo. Bojna kola označavaju raka ili vreme, doba raka. To je sada. Čeret naopako kaže uspori ili odnose sporo razvija. Budi jasan, postavi jasne granice, nemoj da forsiraš. Pošto taj odnos iz nekog razloga mora da se strpljivije gradi. Možda ima neke prepreke, ali pa i malo pre je bilo u ljubavi lepo. I u konačnom ishodu da vidimo koji ovaj kraj štapova naopako. Možemo biti mi ili naš partner, ili neka treća energija. Predstavlja osobu u vazirnom znaku, ali ne mora biti. To može jednostavno da bude neko ko je nesiguran, ko nema entuzijazma, ko je pesimističan, sumničav. Opet imamo i egoizam i neku dozu mučitelja. Mučitelj. Ko je mučitelj? Uf. I kralj kupa, i kralj štapova, i kralj, i vitez štapova. Pa... Ne znam. Možda vam se ta osoba ne sviđa dovoljno. To nije ono pravo. Ako je druga osoba, ako ste vi, ne osjećate da je to ono pravo. Dobro što ćete to reći. To nas vodi ka nekakvom obilju radosti, zadovoljstva ili pravom pravcatom kome i težimo. Vodi nas ka nečemu što se zove naš dom i unutrašnje putovanje. Znači, da bi svoj neki dom napunio blagostanjem, moraš prvo da uđeš u sebe. Kad uđeš u sebe, šta treba tamo da vidiš? Ajmo da vidimo. Devica treba da uđe u sebe da bi razrešila ovo trenutno. Zato je potrebno možda samo 5 minuta jednog jutra. Ne mora to da traje 2 meseca. Vidimo šta devica sada zna, šta devica sada uči, da je strašno važna komunikacija, grlena čakra je sada otvorena i podstiče nas da govorimo afirmacije. Ja komuniciram na svaki način lako i fino. Kaže, svi zdravi odnosi se grade na dobroj komunikaciji. Lako je, kaže, da možda preobučeš svoje reči ili da ih zadržiš, da ne bi nekoga povredio. Ili zato što se sam plašiš odbijanja ili kreiranja još većih konflikta. Kako god bilo, važno je sada da deliš svoje misli i osjećanja časno sa onima oko sebe, da bi napravila trajne zdrave odnose. Kada sumnjaš, kada se kriješ ili manipulišeš u komunikaciji,
Ove interferencije blokiraju tvoju grlenu čakru i mogu da stvore svet stezanja, konfuzije. Držeći se za misli koje nismo izrazili i osjećanja, vodimo sebe do bola i konfuzije i nezdravih šema. Zato sedi malo, znači unutrašnje putovanje, i vidi ima li nekog u tvom životu s kim ne komuniciraš na pravi način zbog straha, zbog odbijanja ili neželjenog konflikta. Sad si ohrabren da govoriš i podeliš svoje osjećanja. Komunikacija može značiti da ćeš nešto napisati na papiru i to je dobro. Uradiš to god da ti treba za ovu komunikaciju. Možda ti treba neko iscjeljivanje ili neki proces iscjeljivanja s tvoje grlene čakre. Postoje zvuci koje to leče, tibetanski gong ili kristali. Kaže, nekoliko dobrih kristala koji bi pomogli ovdje su čipkasti plavi ahad, plavi kijanit i hrizokola. Evo nam je hrizokola. Možeš jednostavno da zamisliš plavo na tom mestu. Kaže ovako, uzmi malo vremena za sebe, stavi kristal na ovu čakru i diši u energiji kristala koji će ti pomoći da se ova čakra otvori i pročisti. Budi siguran da komuniciraš iz mjesta ljubavi i saosjećanja i da ono što govoriš je jasno i razumljivo. Komunikacija se također tiče i slušanja. Slušaj dok govoriš sa drugim. Slušaj otvorenog srca i bez predrasuda. Osjećaš, kaže, dublju konekciju sa samim sobom i onima oko sebe kada budeš ovako komunicirao. Znači, ja komuniciram na sve načine, lako i fino.